Ja sam Renato Grbić, 60 godina imam, profesionalac koji je svaki dan na reci. Koliko ste spasili sa 31 čovjeka, jel? Do sada sam spasio 31 osobu koja je skočila sa Pančevačkog mosta. Kod vas je bio otac Mateja Periše? Da, juče je bio Nenad ovdje otac Periše i razgovarali smo malo o ovoj nastaloj situaciji, kakve su mogućnosti da je živ i ako nije slučajno živ, kada bi šta moglo da se očekuje sa njegovim pojavljivanjem tela. Tako da smo i pričali o toj baznoj stanici zadnjoj koja je pokazala da je bio u blizini ratnog ostrva, pa smo tu formulisali jedina šansa da je dotle došao, da je plivo kao što pokazuju nadzorne kamere i da u tom trenutku organizam više nije mogu da izdrži od hladne vode i istrpljenosti normalno, jer je bio slabo obučen i vruće telo nije moglo da izdrži tu temperaturu vode. I pričali smo šta bi moglo da bude ukoliko je stvarno se utopio, kad može telo da se očekuje da ispliva sad na ovu hladnu vodu. Ja sam mu rekao tu negde od 25 dana do mjesec dana, možda i više, ukoliko se telo negde ne zakači, pošto dole na dnu postoje dosta i panjeva i krša ovdje, pogotovo iz Pančevačkog mosta, od konstrukcija mosta kad se radio. Tako da, ukoliko nešto saznamo i vidimo, neko će javiti se. Kako je on bio? Pa čovjek, daleko bilo, kad ne znam šta mu je sa sinom, bio je miran, tih, ali vidi se da je zamišljen stalno, da nije pri sebi, uvek očekuje neku toplu reč i umirujuću, ali koliko je sad tu moguće da čovjek priča ono što nije ili pričati istinu. Istina uvek boli, ali opet kažem, nada uvek zadnja umire, tako da se opet nadamo da će možda da se čovjek pojavi i da, kažem, da proslavimo taj njegov drugi rođendan, drugi život i da ovaj život krene svojim tokom.